Ćao drugari, ćao, gde ste bre 100 godina? Kada čitate ovaj naslov, šta ako niste sjebani? Šta ako samo niste autentični? Šta ako samo niste autentični? Ko kaže da ste sjebani? Šta ako kažemo da ste samo zaboravili sebe? Šta ako kažemo da samo ne možete da ispoljite sebe? Šta ako kažemo da samo ne živite ono što želite da živite? Šta ako kažemo da sputavate sebe u onome što želite? E, zato neko da dijagnozu i lek. Zato. Šta ako je sa vama sve u redu? Šta ako je sve kako treba da bude? Šta ako ste samo zaboravili jebeno sebe? Šta ako ste samo sebi na zadnjem mjestu? Šta ako gledate samo kako je da drugima udovoljite? Šta ako ste se zaneli u druge stvari i ne vidite sebe? Šta je ono što vi želite? Šta je ono što vi hoćete? Šta je ono gde ste vi? Imate li vreme za sebe? Kada sednete ispred ogledala i pogledate se, da li imate vreme za sebe? Šta ako je sve u redu? Šta ako ste se samo zaboravili? Imate li vreme za sebe? Da li imate taj prostor u kojem ćete sebe integrisati, sastaviti, razmisliti? Ili samo letite i lutate? Imate li prostor gde ćete se zapitati, gde ćete promisliti, gde ćete razmisliti? Ili samo jurite? Gde ste vi? Šta ako je sa vama sve u redu? Šta ako je sve dobro? Šta ako ste samo zaboravili sebe? Šta ako samo ne čujete sebe? Šta ako ste izgubili kontakt sa sobom? Šta ako samo vapite za sobom? Šta ako vapite i ne smete, pa morate da se stisnete? Možda vam neko brani, možda sami sebi branite. A šta ako je sve u redu sa vama? Šta bi bilo kada bi bili autentični? Šta bi bilo kada bi bili ono što zapravo jeste? Šta bi bilo kada bi prihvatili možda i neželjenu istinu, ali bili to što jeste istina? Šta ako se vi mučite sa nečime što nije istina? Šta ako se mučite sa nečim što sebi ne priznajete? Šta ako ste neko ko želi nešto drugo? Šta ako niste sebi našli svoj prostor? Šta ako taj prostor u kojem ste vi zahteva neke stvari koje drugima ne odgovaraju? E, to su stvari koje mogu prouzrokovati upravo anksioznost i depresiju. Jer vi zapravo tada patite. A šta ako je sa vama sve u redu? Šta ako je sve savršeno? Šta ako samo niste autentični? Nećemo, primer sam dao ovih krajnosti, zato što je lako za shvatiti. Naravno, postoje ljudi kojima je zaista potrebna pomoć, lek i tako dalje.
ali pretpostavimo da je 90% anksioznosti prouzrokovano potisnutošću autentičnosti i življenje života onoga što niste. Šta ako ste samo izgubili sebe? U tom smislu, možda ste zaboravili na sebe, možda zabranili sebi sebe, možda zabranili sebi sebe zbog drugoga, možda zabranili sebi sebe da ne biste nekoga povredili. Šta ako ste sebe potisnuli i ne date sebi da budete taj neki deo koji mislite da je loš za nekoga, za sebe? Šta ako je baš taj vid prihvatanja dela tog sebe zapravo nešto što će vas potpuno vratiti sebi? Nemojte da zaboravljate sebe. Nemojte zaboraviti sebe. Ako kroz ovaj video osjetiš neku povezanost, pretpostavimo da si zaboravio sebe ili zaboravila sebe. Ako postoji neka stvar u životu koju si zaboravio ili zaboravila, onda je to bukvalno tvoja autentičnost. Nastavi se kretati i biti ono što jesi. Nemoj se potiskivati. Samo nastavi. Ćao, drugari.